Tamo i fotar po šihtu, majke mi, sam smrči. A da i fotar, no. Posle radnog dana. Taj fotar je se naspavao. Pozdrav, to je moj sin. Ajde, stari. Ustaj, stari, na posao. 6 rano ujutro, hajde. Pusti me da spavam. Na posao, stari, hajde. 6 ujutro, hajmo. Treba na posao. Ne možeš ga zbuditi da spita.